O Avi Pavlu Kozmitu, prva pouka. Ava Pavle Kozmit i njegov brat Timotej življah u skitu i beše neprekina prepirka među njima. Veli mu Ava Pavle, dokle ćemo ovako živjeti, reče mu Ava Timotej. Učini mi uslugu, kada navalim na tebe, istrpi me, a kada ti navališ na mene, ja ću tebe istrpeti. I tako čineći, olakšaše svoje preostale dane. Druga pouka. Isti Ava Pavle Kozmit i Ava Timotej behu u skitu i braća ih uznemiravahu. I veli Timotej svome bratu, šta će nam ovo umeće? Nemamo mira po ceo dan. A Ava Pavle mu odgovori, dolja nam je mir noći ako je naš um budan.